Ovo je drugi put da biro domaćin ovakvog kongresa međunarodnog. Nama je veoma važno da ulažemo u edukaciju naših zdravstvenih radnika obzirom na to kakve zdravstvene izazove imamo, naročito u današnjem vremenu. Pored te formalne edukacije, mislim da je još važnije da se uporede prakse svih onih koji učestvuju na ovakvom kongresu. Meni je zaista čast što smo domaćin ovakvog skupa. Puno puta govorim, lekari su heroji našeg vremena i podrška lokalne samouprave, ali i same države, neće izostati i ove godine.